Polako se, gospodine Nikoliću, završava građevinska sezona. Radovi duše uveliko traju na mnogim mestima. Najpre evo da kažem, ovde smo u Šantićevoj. Ovde se uveliko radi. Konkretno, šta je sve u pitanju? Ovde smo u ulici Aleksa Šantića, gde radimo dovodni voz za novi objekat, za objekat Forme Ideale. Znači, ono što smo možda pričali ovih dana i na privrednom savetu, želja da stvorimo uslove za investitore, da se otvore nova radna mesta. Evo ovde se u praksi na delu pokazuje. Znači, da bi ovaj objekat pored kojeg se sada nalazimo da bi bio otvoren, neophodno je da zbroti protipožarnih standarda i pravila, da se dovede profil cevi koji zadovoljava sve te standarde. Znači, vodovod je prihvatio da sve to uradi, negde oko 180 metara vodovodne mreže ćemo uraditi, kako bi, kažem, ovaj objekat, nadam se, za jedno mesec dana možda počne da funkcioniše. I ono što stalno potenciram, ovde u ovom objektu tu će raditi verovatno određeni broj proračanaca i zarađivati svoje plate. Kad radovi treba da budu ovde završeni? Ovaj posao ćemo završiti najdalje za desetak dana, znači govorim za kompletne poslove, jer mi sada ovo kad već radimo koristimo priliku da uradimo i sve nove priključne vodove u ovoj ulici. Tako da očekujem za desetak dana da ćemo sve radove ovde u ulici Aleksa Šantića završiti. Ovo je prilika da na neki način i rezimiramo ono što je do sad urađeno i šta vas sve čeka do kraja sezone? Mi u vodovodu nikad nismo imali klasičnu građevinsku sezonu. Od vremenske prilike je zavisilo koliko ćemo raditi. Znači, sećam se da smo prošle godine bukvalno do kraja decembra radili. Zavisi kakve će biti vremenske prilike, ali ono što je naš plan, znači u ovom istom trenutku druga ekipa vodovoda radi u ulici Živojina Nikolića Brki. I tamo se radi o zameni vodovodne mreže. I tamo očekujemo za 7 do 8 dana da završimo sve poslove kako bi ta ulica mogla da bude asfaltirana. Do kraja godine imamo još jednu ulicu, Prvomajska, koja je negde oko 550 metara, prilično velika dužina ulice, i to je plan, kažem, pre svega zbog direkcije za izgradnju i zbog asfaltiranja ovih ulica da uradimo što pre. Verovatno će biti još nekih manjih i sitnih poslova do kraja godine vezane za vodovod, ali, kažem, ovo nam je plan koji smo uskladili s direkcijom za izgradnju, pre svega zbog asfaltiranja posle naših radova. Jastrebačka je već davno završena. Jastrebačka je davno završena, Partizanska ulica je završena, krak u Poljskoj Ržani prema autoputu je završen. Znači, dosta toga je već završeno i koliko ja znam, tamo se već radi asfaltiranje. Tako da, eto, koristimo, kažem, ovaj drugi deo godine da privedemo kraju sve te neke radove koji su, čini mi se, bili tekako važni. I naravno, da ne zaboravimo i da se, magra to sada nije vidljivo, možda mnogima radi kanalizacija u selu Izvor, od reke Nišave prema selu. Znači, još uvijek radimo kroz seoski put, kroz one njive tamo i parcele, ali naš je plan da ove godine dođemo do asfalta, do ulaska u selo, a da sledeće godine radimo i mrežu kroz sela. Znači, evo vidite, najmanje tri gradilišta u svakom trenutku, pored toga, naravno, što imamo i održavanje mreže i kvarove koje moramo dobiti. Nedavno je sam gradonačelnik rekao da će da obiđe radove zajedno sa vama, sa vašom ekipom. Tu je i crpna stanica Berilovac, je li tako? Da, to je naša najveća investicija za koju očekujem. Vidjet ćemo da li ćemo do kraja nedelje ili početkom sledeće nedelje da obiđemo. Radovi će vrednost 1.385.000 evra. Tamo se uveliko radi, doduše uz mnogo, mnogo problema. To smo već možda više puta napomenuli. Najprije problemi sa projektnom dokumentacijom. Sada su to problemi sa podzemnim vodama koje je teško eliminisati, ali svejedno, znači kada budemo tamo otišli, vidjet ćete da se tamo isto intenzivno radi i ja se nadam da ćemo eto u nekom razumnom roku privesti te radove, znači da eto sledeće proleće kada bude otapanje snega, kada budu velike kišne padavine, da eliminišemo problem mutnoće na izvorišnoj ulici.